I znači ti si odlučila, e sad ću otvoriti OnlyFans i slikaću se, ne znam, gola i okačit ću to da bi fanovi, ljudi koji me prate, mogli da vide i da to plate. Koliko se naplaćaju te usluge? Beše vi kreatori sami formirate cenu, je li tako? Tako je, ali iskreno ja to nisam otvorila radi novca. Ja sam to otvorila zato što jednostavno, ne znam, volim da se slikam tako i iskreno prija mi da izbacujem takav neki kontent. Uopšte nije zbog novca i jednostavno ono, cool mi je bilo nekako da mogu takav sadržaj da kačim. I nisam se stvarno plašila ni osuda ni ničega jer ono, 25 godine imam, svi bliži me podržavaju, tako da zaista ono,